Potvrđeno je, Milan Milošević večeras ulazi u elitu da joj radi test, konačno će se saznati da li je ova takmičarka trudna. Sprema se haos na imanju u Šimanovcima. Kako se danima unazad u eliti polemiše da li je Milica Veličković ostala trudna sa Borom Terzićem Terzom. Večeras će njih dvoje, ali i milionski auditorijum saznati da li će ljubavni par dobiti dete. Voditelj Milan Milošević večeras ulazi u Belu kuću zbog emisija Izbor potečka i pretres nedelje. U sklopu pretresa gledaoci ih elite, a i sami Milica i Terza će saznati da li će postati roditelji. Veliki povratak voditeljke Dušice Jakovljević obelezit će njena nova emisija koja startuje večeras u 22 časa na televiziji Pink. Tim povodom Dušica se oglasila na Instagram profilu i otkrila da je uzbuđena zbog povratka u ružičasto jato. Konačno mogu da vam dam odgovor na vaših bezbroj pitanja. Gledamo se od 22 časa na televiziji Pink, napisala je Dušica. Njen prvi gost u emisiji, za koju verujemo da će oboriti sve rekorde gledanost, bit će svima dobro poznata reality zvezda Stanija Dobrojević, koja će zajedno sa Dušicom progovoriti o svim aktuelnim temama koje intrigiraju javnost. Spremna sam na razne scenarije, kad su mi stavljali bubicu na Red televiziji, rekli su mi da gostuje, ja sam žurila kući da gledam, da ne bude kao upalim tvi kao oni na klupici, da su se pomirili. Ne da sumnjam u njega da bi uradio, ali u glavi sam šta god da se desi, nek se desi, objašnjava Dobrojevićeva.